ogromne stalaže i sva arhiva koja se ovde nalazi stavljena je uglavnom u kutijama. Pojedine predmete ne možemo da stavimo u kutije, zato što njihova veličina ne odgovara, pa se nalaze ovako u svežnjevi. Znači, ove stalaže i kutije omogućavaju da ima provetravanje, a od same kutije da ne bi dobrala svetlost, da ne bi došlo do bleđenja, da ne bi došlo do, da ne uđe suviše vlage i da ne bi prode uzme, vraća se na isto mesto. Drugo, to koristimo da izdajemo ljudima koji dolaze ovamo da istraže, da pišu, da bilo šta da proučavaju, a i, nama samim radnicima kada neko traži neku vrstu dokumenta. Sem školskih dnevnika, koji nisu normalno vaši, nalaze se i verovatno podaci o vašim učiteljima, učiteljicama, roditeljima, bakama, dekama i dosta materijala iz radnih odavde i mnogo toga odavde možemo da pružimo. Šta vas najviše interesuje, uglavnom bar grupe koje su do sad bile, imamo da pitam ja vas. Je voljno je ovde da bude ekonomista ili banka? Ne. Da. Niko? Da. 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 Pitam će radi u banku. Sada ću da vam pokažem nešto jako zanimljivo. Kod nas pa ja volim, ti ne voliš. Stare bankarske knjige koje ja su voljene bankari. I interesantne su po načinu izrade, po rukopisu, i same korice i tu baš isto. Da. Ali vidiš li, ja sam skinula naočare, ja mislim da ima negde upis, ovde ćete da vidite godine, verovatno su samo cifre.